Pa šta si radio ovako kad si ispalio? Pa kako, sad ću ja. A gledaj, šta je ovo voda ovde? Ja sam juče sam se kupao. Ovde? Jeste. Isi ti normalno se kupaš, bre? Gledaj, šta je ovo hleba ovo, bre? Ma evo, sad ću ja. Što staviš boksirce ovde, gle? U lavor. Pa dobro. Ovaj lavor, ovo šepu. Gledaj. Dobro, sad ću, ajde, izađi, ajde. Šta izađi, bre? Pa za tebe nema pomoć više, imam ti usano smrljivo. Nemoj da mi daješ. Ovo košta, cigo, 50 evra. Ja znaš da 50 evra, ova i ova, 50 evra smo kupili. Ma ja ću da čistim što... Kako da čistiš 50 evra? Bolje sam stavio kod sebe u malu sobu, bre. Dobro, vidi se, daj. Ja sam danas skupio materijal da kreće Ilija kod mene sutra. Dobro, daj. Pa bit će moja gajba, kutija ima da bude. Dobro, tvoj kuća, dobro, daj. 50 evra, bolje sam stavio kod mene voda, zna nije tako Ilija? Ja sam rekao... U malu sobu, da. Mogao sam. Tamo bi bilo malo sobu ovo, tamo bi bilo ovo. Za malu sobu. Ovo veliko sobo nije veliko, a u malu sobu ja, kod aj, mene... Aj, idi sad, molim, idi sad. Ja ću da čistim... Jel vidiš, idi. Nema pomoć. Znači da ne dolazimo više uopšte ovde. Ne, molim, nemoj da trošiš. Ajde, ništa vaš. Aj, i nemoj da trošiš, da dođeš da trošiš cigare. Aj, idi sad. Ne, ne možeš tuđena da dođeš da trošiš cigare. Idi sad, neću... Nemoj ti puknem šamar, jebem ti usta. Ajde da idi sad, ajde. Narkoman. Ajde, idi, idi, nemoj da mi dođeš. Tu jebem ti usta, ona bezobrazna cigara. Pomoć za tebe više, nikad. Koliko smo prema tebe, dobro, ti loš izađeš. 50 evra, cigo, znaš da ovo 50 evra radi? Pa dobro, hajde. Kako dobro, jesi rekao da ću da držim čist? Jesi rekao? Idi se. Jesi rekao da ću da držim čist? Nisi mi dao ni neki dinar, simo si. A kad ti dao? Kako? 50 evra ovo vredi bre, kako dinar? I plus para ti dao. Dobro, onda nemoj da mi dođeš. Mi sredimo tvoju gajbu non stop, ja Ilija. Pa dajmo da ovde šut kog je bio, kao? Pa šta da kažem?